Pripremila sam 5 kg opranog paradajza koji ću očistiti središnji deo i iseći na krupnije komade. Evo ovako. I tako ću odraditi sav paradajz. Isekla sam paradajz i stavit ću ga u blender. I sada ću samleti paradajz. I samleven paradajz sipam u dublju šerpu i tako ću odraditi sav paradajz. Samlela sam paradajz, šerpu stavljam na šporet i od momenta kada proključa kuvat ću 20 minuta. Tokom kuvanja paradajza stvarat će se pena i vi ovako skinite sa kašikom. Nakon 20 minuta kuvanja dodat ću kašiku šećera, dodat ću 1 kašiku soli, a vi dodajte soli po svom ukusu. Kiselost paradajza zavisi od njegove zrelosti. Za paradajz sok koristite zreo ili blago prezreo paradajz. Takav paradajz ima idealnu pH vrednost koja garantuje da se u njemu neće razvijati bakterije i mikrobi. Ta pH vrednost mora biti ispod 5, a idealna je 4,6. Ukoliko vam paradajz nije dovoljno zreo, dodajte limun ili sirće da bi povećali kiselost. U sterilisane flaše sipam vreo paradajz. I odmah zatvaramo flašu. I tako ćemo napuniti sve flaše. I ovako pripremljene flaše ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!